Jeste ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu na mom kanalu. Sad ćemo danas zaradimo. Danas ćemo raditi da li bi radije i hvala vam na 105 subscribera. Znači imam sada za 2 dana samo 35 subscribera. Ma možda 34 tako. Ali ja sam zaokružio 35. Znači odvala se, otvala policiju baka što mi radite s kanala. Jo. Uskoro, idemo do, idemo 110 subscribera, samo lajkajte video i subscribajte na kanal i idemo mi na da li bi radili. Prvo pitanje glasi, koja ti je bolja igrica, Counter Strike 1.6 ili GTA 5? GTA 5. Ok, idemo na pitanje broj 2. Drugo pitanje glasi, da li bi dobiješ 5 iz matematike ili da bi dobiješ 5 iz prirode, biologije. Ja znam biologija, priroda isto. Iz matematike, zato što sam danas dobio iz prirode. Nešto sam je policiju skoro. Idemo na treće i zadnje pitanje za danas. Ok, treće pitanje glasi, da li bi da ti je u kući najvruće ili da ti je najhladnije? Pošto tijelo podnosi bolje zimu, ja bi da, hladnije temperature, ja bi za hladnije. Ništa ljudi, to bilo to slično epizodu nas, to je Like se podržite lajkom i srednjom moj kanal. A mi se vidimo slično. I subscribe se na kanal Balkan Gamer na kanal, link će biti u opisu, a do tada pozdrav!